Kinđanka Dragana Danilović nedavno je promovisala svoju novu knjigu pesama pod nazivom Dinamika postojanja. Jeste, zato je naš kolega Branislav Ugrinov ovog jutra u Narodnoj biblioteci, Jovan Popović u Kikindi, kako bi nam preneo utiske. Bane, reci nam šta se sve nalazi u novoj knjizi Dragane Danilović. Moram da kažem, dragi kolege, da ne postoji lepše mesto u biblioteci na kom se mi sada nalazimo, a to je legat Đoka Stojičića, nekadašnjeg književnika, ministra i ambasadora Jugoslavije. I upravo ćemo na ovu temu, dakle kao što je književnost, pričati sa ovog mesta. Moram priznati da sam možda čak i malo subjektivan kada kažem da obožam kada novinari se late pera i kada odluče da pišu. Pogotovo kada pišu poeziju, s obzirom na to da eto, to zaista cenim i uvek ćemo iskoristiti priliku da promovišemo. Tako ću mi ovoga puta razgovarati sa Draganom Danilović. Dragana, vaša treća knjiga, ono što mene zanima, Dinamika postojanja se zove i ovo je praktično prva knjiga za odrasle za koju ste se odlučili. U vašoj knjizi nalaze se pesme i o usponima, padovima. Verovatno je takav i život kao i svih nas. Da li je to bila neka ta tema koju ste hteli da obradite? Jer kada ste pominjali kako je knjiga nastala, rekli ste da je bilo potrebno dosta vremena i da je prosto samo dolazilo iz sebe. Da li je možda u tome ta neka tajna? Pa na neki način da, može se reći da je i u tome, ali pesme su nastajale, a onda je došao naslov ovaj, koji se negde sam nametnuo. To je jedno putovanje kroz sećanja koja su prošla ozbiljan filter vremena i ostale su samo određene slike. I te slike su u stvari nastale pesme. Na prvo čitanje može da izgleda kao privatna poezija, ali ja sam ja protiv privatne poezije i mislim da pesme u mojoj knjizi nisu to. Ali da, to su pesme i sećanja i onog što sam ja danas i što sam bila nekad i što i ceo moj život i danas i nekad. Usponi, padovi, bol, tuga, radost, život, ali suština svega i ako mogu da kažem poruka, ako uopšte postoji poruka, je sam život, nada, vera, ljubav. Da, pa zaista lepo zvuči, imajući vidu da ste posvetili članovima porodice, vaše pesme. Koliko je trajalo prosto ceo taj proces nastanka knjige, imajući vidu da ste se ranije posvetili više deci? Jesam. Ja sam po obrazovanju vaspitač. Ne mogu da kažem, trajalo je onako dugo, i ne pišem brzo, ali u celom nastajanju i radu učestvovala je Marija Knežević, klasik naše srpske književnosti, koja je negde pratila taj moj rad. I ona je u stvari bila taj pokretač koji je rekao u jednom trenutku da, ali ove pesme mogu da budu knjiga, mogu da stanu u knjigu. I tako smo i krenuli ka tome da od pesama koje smo izabrale i one koje smo ostavile da čekaju neku drugu knjigu, nastane Dinamika postojanja. Zaista lepo. Imali ste pomoć, naravno, i vaših prijatelja, koleginica, sa kojima, s obzirom na to da ste i u novinarstvu bili dugo, i zaista je lepo kada novinar odluči da, eto, napiše i poeziju. Verujem da ima i novinarstvo i tekako udela u celoj ovoj priči. Kako da ne? Novinarstvo je jedna škola, neponovljiva škola u svakom slučaju. A pride kao kruna svega toga ostaju kolege i prijatelji sa kojima nastavljate da se družite, kao što je Ivana Simić-Đuran, koja je takođe naša koleginica, koja se takođe bavi poezijom i tek tu je naše prijateljstvo nastavilo svoje. Pa meni kroz ceo moj rad mogu da kažem da sam imala sreće što su neki ljudi obratili pažnju na ono što ja stvaram i radim, između ostalog i urednik moje knjige Enes Halilović, koji je prepoznao moju poeziju kao duboku, što meni naravno mnogo znači od nekog kao što je on. Slažem se u potpunosti. Evo, za kraj razgovora, šta možemo da očekujemo u narednom periodu ili će možda samo doći od sebe? Ja mislim da će doći samo od sebe, ali iza svega toga stoji jedan ozbiljno dug i naporan i ni malo lak rad, tako da ući duboko u sebe kao čoveka, kao biće, kao pesnika, nije lako. Nije lako, ali, boga mi, kada se to sve stavi na papir, može da bude i tekako fino i kvalitetno. To je jedna sjajna nagrada. Hvala vam puno, Dragana, na izdvojenom vremenu. Eto, dakle, nema lepše nego kada se lokalni novinari, poput Kikinde, dakle, ohrabre i pretoče na papir ceo svoj život, nastao kroz
decenije rada i onda nastane dinamika postojanja, knjiga koju zaista treba pročitati kako biste na najbolji mogući način završili, na primjer, vaš dan. I neka to bude upravo preporuka iz ovog prelepog legata Đoka Stojičića u Narodnoj biblioteci Jovan Popović u Kikindi. Da. Lepo. Hvala, Bane, kako tebi, tako i tvoji sagovornici, našoj bivšoj koleginici, je li tako, i puno uspeha u daljem pisanju. Hvala, Bane, još jednom.